U ratu u Ukrajini dešavaju se ozbiljne stvari i zverstva. Beograd treba da kaže da li to podržava ili ne. Ako je naša politika da želimo članstvo u Evropskoj uniji, onda moramo da razmišljamo i o tome šta je sledeći korak. To su sve reči ministarke Zorana Mihajlović, nakon kojih se oglasio i predsjednik njene stranke i naše države. Nisam video tu izjavu, morao bih da pročitam. Čudno mi je da neko tako nešto kaže, pošto Srbija osuđuje zverstvo i zločine koje su počinili pripadnici našeg naroda, da ne pričam o svima drugima. Nisam baš sasvim razumeo šta je smisao toga, ali verovatno je nešto što ja ne mogu da dokučim. U svakom slučaju, što se tiče takvih stvari, to je pitanje uvek za vladu Srbije, a naravno i za naše unutarstranačke organe. Sve što kaže predsednik, ja sam saglasna, dakle i da se razgovara u vladi, da se razgovara u stranci, ja imam svoju intelektualnu slobodu kao i svako drugi i uvek sam spremna da kažem, ispričam, položim račun ili odgovaram za dobro ili za loše. Mislim, to je valjda normalno u prirodi svakog čoveka. Hoće li ostati deo vlade, stvar je razgovora koji očekuje, kaže Mihajlović. Bilo kako bilo, potpredsednica vlade i još uvek ministarka rudarstva i energetike ostaje pri svojim stavovima. Nije naš put da budemo deo zajednice ruske države, nego da budemo deo Evrope. Dolazi polako vreme da mi moramo da pređemo u drugu fazu i da razmišljamo o tome, a za mene to razmišljanje znači razmišljanje o sankcijama. Napad Rusije na Ukrajinu na neki način nije samo napad Rusije na Ukrajinu, nego je to borba protiv evropske demokratije, evropskih vrednosti, a mi smo tu u Evropi. Dakle, to je bio moj stav za kojeg ja stojim. Stoji li ministarka Mihajlović zbog iznetih stavova na izlaznim vratima vlade? Ja mislim da je sigurno pokazuje taj jak trend, sve jači trend unutarnjih sukoba u SNS-u. Da li će to da rezultira? Ja pre svega mislim, prvo naravno to je jedan čovjek samo zna, to je Aleksandar Vučić, ali to bih očekivao da bude vezano za neki pravac koji će Aleksandar Vučić prevashodno da zauzme u narednom periodu. Ja ne bih išao toliko daleko da bih iz tih izjava zaključio da se ona nalazi na izlaznim vratima. Srpska napredna stranka je poznata kao stranka koja se ne odriče lako, a posebno ne preko medija nekih ljudi koji su im bili važni, to je pod broj 1, a pod broj 2 Srpska napredna stranka uvek insistira na toj svojoj sveobuhvatnosti, na toj svojoj catch-all poziciji gde je potrebno da u stranci i u vladi imate ljude koji su veoma različiti. Klačar misli da sa jedne strane to ne znači da će Mihajlović zadržati sadašnju poziciju. S druge, kako kaže, sasvim moguće da dobije poziciju koja nije u izvršnoj vlasti. Šta će biti, saznaćemo krajem oktobra. Đuro Svilar, Televizija Nova.